Ćao društvo, evo nas opet na Amos plaži, 9 ujutru je i vetra kao što vidite nema skoro uopšte, a ni talas. Najlepše je doći negde oko 8-9 ovde, sunce malo iza oblaka, voda je čista, evo vidite ribice se vide. Juče smo bili oko 5 posle po, to jest oko 3 posle podne smo bili i bilo je baš puno vetra i puno talasa i prljavije mnogo voda ovde kad se dođe posle podne. Tako da preporuka je da ne dolazite ovde ovde posle 2, tako. Najlepše je doći od 8 do nekih 1-2. Tu nećete pogrešiti. Na prethodnom snimku sam rekao gde se nalazi ova plaža. Tako da pogledajte pa ćete vidjeti. Muzika krenula sad pre nekih pola sata, znači negde oko pola 9-9 iz onog lokala tamo. Nema mase. Kamp je iza, spavaju ljudi. Baš uživancija je odmor. Eto, toliko. Pozdrav.